Povodom dana Padine i jubileja od 217 godina od dolaska Slovaka u Padini održan je koncert pod nazivom Baština naših predaka. Pre programa publici su se obratili predsednik mesne zajednice Padina Ondrej Hlavča, pomoćnica predsednika opštine Marijana Meliš i predsednica Nacionalnog saveta Slovačke nacionalne manjine Dušanka Petrak. U ime ansambla Suncokreti organizatorima i publici se na podršci zahvalila Ana Halaj, rukovodilac ansambla. Slovačko kulturno-umetničko društvo Suncokret iz Padine već treću godinu organizuje ovaj kulturno-umetnički program. Mislim da je uspešno do sada organizovan. Učestvuje oko 100 dece, tako i odraslih. Imamo goste iz Hajdučice, goste iz Janošika, i tu će biti folklornih tačaka, biće solo pevača, biće pevačka grupa iz Hajdučice, tako da mislim da očekujemo jedan bogat kulturno-umetnički program. Ansambl iz Padine je ove godine imao dosta nastupa, kako na teritoriji opštine Kovačica, tako i u drugim mestima po Vojvodini gde žive Slovaci. Nastupali smo u Kovačici, nastupali smo u Bačkom Petrovcu, u Kisaču, u Gložanama, ali možda nešto onako najimpresivnije je što smo bili u Slovačkoj na Djetvi. Ana Hala ističe da imaju dobru saradnju i sa ostalim ansamblima i da veoma često imaju zajedničke nastupe. Kako bi koncert u Padini bio uspešan, imali su pomoć i ostalih institucija iz sela. Imamo tri folklorne grupe, imamo jednu mešovitu folklornu grupu Padina Janošik. To su deca koja su organizovala u Janošiku zajedno kulturno-umetnički program. Imamo pevačku grupu iz Hajdučice, imamo solo pevača, kako dece, tako i onih koji su već, što se kažu, proslavljeni pevači. I naravno, treba spomenuti i naš orkestar koji je fantastičan. U organizaciji programa imam veliku pomoć mog sina Vladimira Halaja, kako i mog muža, ali moram da kažem da su i odrasli članovi Slovačkog kulturno-umetničkog društva od velike pomoći i jako lepo sarađujemo, na čemu sam im jako zahvalna, ali pohvalila bih sve roditelje koji pripremaju decu i koji sarađuju sa nama jako lepo. Jako lepo sarađujemo sa svim udruženjima. Tu je udruženje žena iz Padine, tu je Etnomuzej Petraš, tu mogu da kažem Matica Slovačka, znači iz Padine, mesna zajednica, škola prvenstveno, zato što imamo tamo probe, također Dom kulture iz Padine i tako, mislim, mislim da sa svima jako lepo sarađujemo. Koncert u Padini imao je za cilj promovisanje slovačke kulture, a publika je do kasnih večernjih sati uživala u tradicionalnim igrama i pesmama.